ptice su jedna klasa kičmenjacka koja je dostigla savršenstvo bez obzira da li trči, leti, pliva, roni, pa čak ima ptica koje buše tunele ispod zemlje, odnosno ispod površine zemlje. Ja sam odrastao u jednoj porodici građanskoj, što bi se reklo, u Beogradu sam rođen, u porodici koja je sve svoje slobodno vreme provodila u planinarenju. To je prosto bilo jedan stil života, ne kao sportske aktivnosti, kao zdrav život i da, ne. To je bilo prosto stil ponašanja. Išlo se u planine pa na more za godišnji odmor. Zimi smo išli na skijanje za sve praznike koji je srećom bilo nekoliko tokom godine. Svaku nedelju smo provodili na Avali, kako je vreme naravno bilo povoljno i ja sam nekako naučio da se ponašam u prirodi. I imao sam utisak da je priroda me prihvatila i ona se učtivo ponašala prema meni. Nikad ništa neprijatno u prirodi nisam doživeo i moja mama, koja je inače bila brižna žena u pogledu svoje dece, ona je potpuno slobodno mene puštala da se krećem po šumi, bilo da su to Julijski Alpi ili Avala ili Kosma i svejedno. Gde je Vokik, pa negde je nestao, ali on se uvek vrati, uvek nađe i ništa mu se nije nikad desilo. I to mi je dalo sigurnost, znate. Sigurnost da se dobro osjećam u prirodi i opredelilo me da celog života budem istraživač prirode. Kaligrafija je bila predmet u osnovnoj školi. Pisalo se perom i mastilom. Umakalo se čelično pero u držalji, u flašicu mastila i pisalo se kaligrafska slova. To više ne postoji. Ja sam u tome bio vrlo loš. Nije mi se dopadalo pero, jer mi smo u kući imali i neka baš finija pera. Papir je bio loš. Ja sam zaključio da je to bez veze, što bi rekli danas. Onako sam završavao te zadatke i dobio lošu ocenu. I onda je moj otac me prekoreo, zašto ti imaš trojku, recimo, iz lepog pisanja, a tako dobro crtaš. A ja sam mu rekao, tata, ovo nema smisla, ja nikad u životu neću pisati ovim perom i mastilom, nego imaću penkalu, onda još hemijske olovke nisu bile izmišljene. Imaću i pisaću mašinu svakako. A tata mi je rekao, znaš šta, zapamti, kaže, sve što radiš, radi na najbolji i najlepši mogući način, bez obzira da li mu vidiš svrhu i namen. Ja sam to zapamtio. I nešto što mi se čini nepotrebnim, a moram da uradim, ja ga uradim kao da mi je od toga život zavisi. Bio sam uz sve to prilično, da kažem, sentimentalno dete koje je bilo bolečivo prema malim stvorenjima, naročito ako su ugroženi. Ja sam dovodio u kuću nađene, bolesne, ranjene, povređene životinje, negovo ih nekad uspešno, nekad manje uspešno, ispale ptiče iz gnezda već tradicionalno. Prosto mi je bilo strašno da vidim patnju kod drugih živih bića. I to me je opredelilo da se bavim životinjama, naročito pticama. Mogao sam da se bavim i ribama. Jako su me interesovale i ribe, a također sam dosta vremena provodio u crtanju. Ja sam stalno crtao kao dete i kao odrastao i kao ostareo čovjek. Stalno su mi slike negde pri ruci. To mi je omogućilo da upoznam anatomiju, detalje, oblike, ponašanje, pokrete. Sve to zajedno je moglo dovesti do toga da se ja već u gimnaziji potpuno opredelim za svoju profesiju, iako su mi svi rekli, ma pušti to, uzmi neku profesiju, studiraj nešto od čega ćeš moći da živiš,
A ovo se bavi hobi, kao iz hobija, pticama, gleda ptice, uživaju u pticama. Biološki institut, tako se zvao Biološki institut u to vreme, ali posle promenio ime Institut za biološko istraživanje Siniša Stanković. Bio je u barakama na jednom placu stepenastom u ulici 29. novembra, to je sa Despota Stefana, broj 100. I tu u tim barakama su radili vrlo posvećeni biolozi, uglavnom mladi, posleratni kadar, sa nešto malo predratnih, ja govorim o 60. godinama. I to je bilo mesto u koje sam ja odlazio kao u crkvu. To je bilo ostvarenje mojih snova. Kad sam tamo dobio mesto asistenta, ja sam znao da sam tamo gde sam krenuo, stigao sam. I proveo sam tamo 15 divnih godina, možda trenutak da kažem da sam u životu stalno imao sreće sa saradnicima. Imao sam sjajne saradnike u tom odeljenju za taksonomiju, biogeografiju i organsku evoluciju. Na neki način sam se tu formirao u svom nekom zrelom obliku. Vrlo je važno bilo to što sam bio neću da kažem u senci, ali pod okriljem dva Rusa, ne samo Sergeja Matvejeva, nego i Borisa Petrova, koji se nije bavio pticama, ali se dobro razumevao u pticama, se bavio sisarima, i od kojih sam naučio mnogo dragocenih stvari, a pre svega da se uvek treba oslanjati isključivo na dokaze, na argumente, na podatke, na činjenice. Ne moraju se sve činjenice u potpunosti saopštavati, ali u glavi moraju da budu te činjenice. Ako ima različitih suprotstavljenih, da se one pravilno susretnu i da se ne žuri sa hipotezama i zaključcima. Doći će vreme na to. Nisam mnogo obraćao pažnju na studije. Završio sam ih u roku, priznajem, ali ja sam se učio o pticama sam. Imao sam dobre učitelje neformalne. Moram da pomenem odmah Sergeja Matvejeva, Rusa, koji je, ajde da kažem, otac modernije ornitologije kod nas. Od njega sam uživo naučio praktično sve što sam znao u tom trenutku. I on mi je jako pomogao da se usmerim na taj odnos prostora, biogeografije, da gledam široko, da ne gledam sve kao da je u nekoj tegli, u nekom akvarijumu, terarijumu, da sagledam istorijske procese. To sam od njega naučio. On je bio moj duhovni otac. I to se ne smijem da kažem. Otišao sam kod doktora Matvejeva prvi put u oči svog maturskog grada. Da se konsultujem sa njim za temu za maturski rad. I došao sam u Institut za biološke istraživanja, koji se sada nije zvao još Siniša Stanković, ili njegov direktor bio Siniša Stanković. I užasno se razočarao, to su bile barake neke, neobrne, od Heraklita. Pokazali su mi gde je njegova soba, došao sam do te sobe i pisalo je stvarno dr. Sergej Matvejev i bila je jedna crnovica na kojoj je pisalo na terenu do 15. jula. I naravno da sam se užasno razočarao jer to je bila katastrofa. Ja sam ostao bez onda teme za maturski rad, ali odjednom sam shvatio tu tajnu, tu misteriju i bavljanje prirodom je jedna misterija. Osjetio sam tu čaroliju da neko može da bude na terenu, čas tamo, čas u prirodi, čas ovde kao naučnik, čas tamo kao neko koji živi u šumi, koji dobro osjeća prirodu, šumu, ptice, koje se razumeju u ptiče glasove, koji ume da čita oblake i koji se ne osjeća loše u prirodi, nego prosto se iz grada vraća kući u prirodu i posle iz prirode sa terena se vraća opet kući u grad. Posle sam ga upoznao
nije mi više bio idol. Mnogo njemu dugujem za svoj razvoj i prirodno da sam se trudio da se zaposlim u Institutu za biološko istraživanje, da je on radio do penzije i tako se poklopilo da on ode u penziju kad sam ja došao. Tereni u vreme, da kažem, moje mladosti su bili na neki način partizanski, što znači od minimumom sredstava postići maksimum rezultata. Nije se gledalo koliko se ima para za istraživanje, nego se gledalo koliko možda se izdrži na terenu. Puteva je bilo malo, govorim sad o recimo Balkanskom poluostrvu koje je u to vreme bilo moj glavni domet. Nismo imali u početku ni kola, ne terenska, nikako. Prvi terenski auto je bio Fiat 650. Ja kažem, pitanje je da li je to uopšte bio auto, a ne da li je bio terenski. Ali smo, zahvaljujući tom Fići, stigli do neslučajnih destinacija. Ako treba da ostanemo duže, a nemamo dnevnice iz svog džepa, da postignemo ono zbog čega smo došli ili smo se popeli na ne znam koji vrh ili sišli ne znam u koju dubinu neke klisure. Sada je to možda malo lakše, sad postoje terenska vozila, a na svakom vrhu ima neki relej, neka antena. Ljudima je teško da zamisle kako nekad izgledao terenski rad. Mi smo išli peške noseći sve na leđima. Ne samo opremu, nego i zalihe hrane za celo vreme, i šatore, i na konju, i natovarano na magarce, bilo kako, kamionima. Danas je sve to mnogo udobnije, spavaju, ljudi na terenu spavaju u hotelima. Kad smo imali kombi, onda se skupčamo u kombiju i spavamo u kombiju. Danas je mnogo lakše. Danas kad idem na teren, ja idem džipom, Ladom Nijom, terenskim nekim vozilom. Izađem malo, pogledam ptice, ponovo unutra i idem dalje. Bila je jedna scena kad smo se ulogorili, stigli smo po mraku na Mokru goru, to je bila negde 70 i neka godina, nas nekoliko iz odelenja i razapeli smo šatore, zapalili vatru, kada odjednom iskoče neki ljudi sa puškama uperenim u nas. I gledate, ona rupa od puške je pravo na vas uperena. Šta je, ko, šta, kako? Ispostavi se da je to neka bezbednostna služba, jer se tu gore na tom vrhu gradi nekakav relej, neka antena, nešto vojno, nešto, ne znam šta. I da su oni mislili da smo mi neki diverzanti koji će to da miniraju, nešto da urade. Jer ko bi došao u šumu i zanočio u šumi? I nismo se nikome prijavili. A gde se prijavim? Mi smo jedva se popeli gore, kome tu da se prijavimo da smo stigli, da smo se razjasnili. Ali oni su ljudi koji su profesionalci. Oni vide u nama samo neprijatelje, diverzante. Na svaki pokret oni dreknu na nas, ne smemo da mrnemo, sleđeni. Na kraju se razjasni situacija, ko smo, šta smo i tako dalje. I sad da ublažim malo situaciju, vadim paklicu cigareta i nudim onom glavnom, onaj koji najbliže prišao da gađa u mene. Nudim mu, ovako drhtim mi ruka kako mu nudim te cigarete, a on pruža ruku koja mu isto drhti da uzme cigaretu. To mi je bilo najsmešnije i laknulo mi, jer koliko smo se mi plašili, toliko su se i oni plašili. Mislili su da je stvar ozbiljna. 1972. godine na neki način su se stekli uslovi da ja napravim svoju životnu avanturu. Izabrao sam da odem u Afganistan. Afganistan je bio najnepoznatija zemlja u to vreme. Na evroazijskom kontinentu to je bila najzaostalija zemlja. Bila je najneproučenija u pogledu ptica, a i sisara, i gmizavaca, i vodozemaca i tako dalje. Pravila se jedna francuska ekspedicija, odnosno međunarodna na inicijativu Francuza, i trebalo je da
idem u okviru jedne veće ekipe kao prirodnjak. Međutim, to se raspalo, ta organizacija se raspala, a ja sam rekao, možda oni ne idu, ali ja idem. Jer sam izvadio vizu za Afganistan, primio vakcine i razne druge medicinske zaštite i ja ne odustajem. Našao sam novac privatno, dobio saglasnost od instituta gdje sam radio da ne moram 2,5 mjeseca da dolazim na posao i krenuo. Čime sam krenuo? Krenuo sam autobusom sa Slavije, sa trga Slavije, preko Bugarske do Istanbula, do Carigrada. Tamo sam menjao drugi autobus i stigao preko Turske do Teherana. U Teheranu sam uzeo nov autobus i stigao do granice sa Afganistanom, a tamo dalje nije smelo, nego sam prešao peški tu granicu sa ogromnim torbama, rančevima i tako dalje. Prošao sam uzduž i popreko Afganistan. Išao sam na sigurno da vidim neke raritete, pre svega endemskog tog planinskog vrapca ili podzemnog planinskog vrapca. Zatim uživao sam i u tim silnim pticama grabljivicama, ogromnim bradanima koje su, pa da ne kažem svakodnevni prizor. Orlovi bradani koji su kod nas istrebljeni, ali tamo su svakodnevnice. Uopšte lešinara ima mnogo, zato što ne postoji nikakav propis koji se poštuje epidemiološki da se zakopava uginula životinje. Ma raj za lešinare. Ja sam bio Evropljanin, ja sam bio mistar, iza čega ide bakšiš, a to je tako, oni nemaju nikakvo obrazovanje, govorimo o nomadima. Oni imaju putujuće neke mule, što mi kažemo hođe, koji im drže nešto im objašnjavaju sveta, inače se drže svojih predanja i tradicija i zato su oni na onom istom stupnu razvoja kao ranije, zato što pravilo je drž se ti kako smo dosad radili i nećeš pogrešiti. Jer ako je dosad bilo dobro, nema razloga da ne bude i ocen. Zato je vrlo teško bilo kakve promene tamo uvesti. Sad nedavno postalo popularno to moje putovanje jer se ispostavilo da neki gmizavci koje sam doneo iz Afganistana svome kolegi Georgu Đukiću, našem najvećem herpetologu, one imaju i dalje visoku naučnu vrednost. Kad je objavljen jedan rad međunarodni o tome gdje su uvršćeni i ti podaci, odnosno sa primjeraka koji se i dalje čuvaju u Institutu za biološko istraživanje. To je privuklo pažnju i cijelo to moje putovanje po Afganistanu je izašlo na videlo iz zaborava, tako reći. Postavilo se da tu ima vrlo zanimljivih podataka i o pticama i o drugim životinjama i o ljudima i o politici i o geografiji i o svemu ostalo. Guštere nisam ni znao da će biti
zanimljiviji i nešto naročito, dok se nisam vratio u Beograd. Ali za ptice sam imao dosta predznanja i išao sam da proučim prave pustinjske ptice i te visokoplaninske ptice koje žive na visinama na kojima kod nas ničeg nema. To su visine preko 3000 metara. Afganistan je fantastičan kao scenografija. To je sve golo, to je sve, svuda puca divan pogled. Pustinja nije pusta, uvijek ima nekoga i u pustinji osim vas. Odasvuda nekog gleda. I to neki put uznemirujuće. Jer stalno neko prati koji vam ne prilazi. I vidite stalno neku tačku. Na istoj udaljenosti od recimo 2 km. I neko ide za vam. Šta to je oč? Zašto ide? Ali ljudi u pustinji, kao i kod nas u planinama, moraju da znaju šta se dešava na njihovoj planini. To je pitanje bezbednosti.